boju, a sada nanosimo istu stvar, samo je nova boja. Evo, ja sam probao ovaj kist, što su toliko reklamirali da je dobar, i sad sam se ja sam htio uvjeriti da li je. Ja se nisam nikad sa ovim susreo i jako je teško meni s njim kormilarit, ali evo ga, uspijevamo. Ove čoškove ne znam je se u kameri vidi ili se ne vidi. Znači, to će morat kistom ili nečim drugom stvari, jer kao što i sami vidite, malo je teže. E sad, ja vraćam valjak na... Dobro, je malo neuredno, ali mi ćemo probati... Ne, ne vidi se, uopće nisam stavila da se vidi. Podigla sam kadar. Odlično. Evo, ćemo maknuti. Dobro. Znači kad je, daj mi jednu špatu, molim te. Ne mogu, spojila sam za... Ok, metni ga na frižider. Ono moju donesi, molim te. Ali ti za farbu, sa bojom. Daj bilo kakvu špatu, molim te. Daj mi mokru, bilo kakvu. Da, kao što sam počeo pričati, znači ova stvar jako dobro radi. Pa... Uzlica. Špatu. Pan... Aš, koji... Staru, bilo kakvu ljubice, jer moram staru još boju do krajičiti. Pa dobro, ali s čim to okrenem? S pužvicom. Ha, Bože moj. Šta reći, ali dobro. Mi ćemo ove rubove probati. Ja ću probati da meni ga donese boj. Evo ga. Evo špatno. Eto ga. Moja kamerman, hvala. Malo još skidamo staru boju. I nastavljamo sa našim. Eto, nadam se da... Nastavljamo sa... Da. Čuj, kako sam ti jučer bio rekao, pa u toj tvojoj kući ima samo svugdje tih, jesam ja u kadru? Jesi. Odlično. Znači, vidit će se što ja radim. Da. Eto, mi sad krećemo sa daljnim farbanjem. Isto idemo u više slojeva.
Dobro. Da. Dobro, čekaj ovaj. Dobro, mogu to onda. Iskinjati, što se... Kao što vidite, skidam. Valjak. Valjak. Jel će mi malo sad početi jako smetati. Odnosno, skida dršku. Da. I idemo... Sa skraćenim... ...nom verzijom. Makar rubove možeš i ostaviti, jer imamo one kistove. Da, hoću, hoću. Za uske dijelove, ali šta je valjak dobar, da je valjak dobar, je dobar. Mm. Stvarno, nismo požalili što smo ga uzeli. Da, samo tu treba ići više slojeva boje, kao što tu nije Bog me dugo krećeno. Jedino ne znam kako je su tako uski vrag napravljeni. Evo ga. Ljudi, kao i sami što vidite, znači, sad ćemo probati obuhvatiti jedan dio zida. A uz put i vršimo prezentaciju valjka, da vidite i uživo. Dobro. Ovaj video se, kako kažu, ono, zove uradi sam. E, sad ćemo probati. Ja ću se probati malo mrvice pomaknuti, jer jedan više tu kaj da farbati. Pomaknuti. Vidite koliko je valjak dobar, da nigdje nema da je kapnulo nešto ili nešto, tako da čak i vaša djeca mogu s njim raditi. Mislim, naravno malo starije, da mislite manja djeca je. Da bude malo bolje, da bude prema kameri okrenut, da ne gledate moj gepek. Moj gepek. Nadam se da je kamera još dobro trenuta. Okej, mu pegi kamera gore. Odlično. A, daj da ovo skinem sa. Smetat ću ti, nećeš moći. Da. Čekaj, pa dakle se mučim. Ili ostavi ovako. Čekaj, da te ne budnemo po glavi. Evo ga. Sve smo maknuli sad. Dobro, ovo ček. I možemo dalje. Da, možemo ovako dalje. Sad je... Dalje. Samo ga drži gore na mešani ga. Evo ga. Kao što ste vidjeli u prvom dijelu, najbitniji je ovaj dio tu. Da. I sad ćemo mi njega dalje prelaziti. Jako je dobar valjak, ne mogu reći. Evo malo ću i ovako upao. Stvarno šta je, dobar je, makar ja sam se tog valjka uplašio, ali on stvarno radi, evo vidite.
gore imamo čaškove, gde on ne može. Kako su rekli ono, da sa bajkom za 5 minuta okrećiš cijelu sobu, može ti reći da i radi tako. Dobro, da. 10 minuta. Mi 12 minuta radimo. Dobro. A ti si skoro do pol zida došao. Pa zapravo je. Kako su rekli na reklami, nisu... Jer ja sam malo znam biti skeptična prema tim... Ja sam isto. Reklamama. Ja sam... Jer ne volim kupovati mačka ja, u nečim. Ja isto ne volim. Jer je to meni toliko odurno. Ja sam ti kupio preko televizora, isto je bila reklama, ono ako si kad u Dubravi radila sa onim ljepilom, strujnim ovim ljepilom. A to prije kopu, da, znam što misliš. I, kaj ja ti kažem, reći ću ti kratko i jasno da mi ugasilo svjetlo, samo dok ja ne prođem. Jel se vidimo? Vidimo se. Dobro. Ovaj. I počelo je meni osigurače da me bacat. Da. E sad, svi ljudi koji mislite da osoba s invaliditetom ne može krećit, zajebate se. Osoba sa invaliditetom se kako može. Tako da... Mislim, i ja bi pomagala pri tome. Ne. Ja ti ne dopuštam, pogotovo ne u ovakvom stanju. Ne, pa ne sad, ali... Da mogu niže zidove bi ja ovoga... Pa evo, ja ću ti dat. Kreći ćeš to. Ovo kaj možeš. A ovo gore ne. Ne, pa to nisam ni mislila, to nisam ni htjela reći da hoću. Najbolje da se ja sad dok sam još trudna ostavim krećenja i svega. Da snimam, znači, da budem snimatelj. E, upravo to, to sam uzela sam mi reći. Da budem snimatelj, a onda za 3-4 godine kad se ponovno bude krećilo, onda ću se ja primiti krećenja. A ti buš bio snimatelj. E, neće ne. Onda ćemo uzeti jednog čovjeka koji će snimat i to ti je to. Makar sad kad se ispraksaš, onda ovaj... Ljudi, svi koji ste mislili da ova stvar ne radi, zajebali ste se. Moram biti tako prost. Niste kako dobro radim. U 15 minuta smo obojali zid nad vratima kuhinskim i do pola došli ovaj zid sa strane koji vidite da boja. Ako je još i dosta nezgodan je preko boja preko ovoga preko ormara kao što vidite. Evo. Meni čak to i paši. Hoćeš nekako ovo ispod napeo farbat? Sve. Ono što je sivo, baš sve, ružno. Sve. Ne, ovo moram skinuti, nisam skinuo paši. Pa dobro, to znam, ali to se samo pitam, hoćeš li... Hoće, sve će ja skinuti. A znate kako se brzo boja suši? Ova spužva na bajku vam je visoko upirajuća spužva. I zapravo je sve točno kao u reklami. Kažem, ja sam mislila da su prehvalili proizvod, iskreno rečeno. Bila sam jako skeptična kad je išla ta reklama za taj valjak. Jer ne volim bez preporuke. Pa kažem, ja bi
Ja, ljudi, ja ću vam, ljudi, jel se vidim u kameru? Vidiš. Cijeli? Da. I plafon se vidi? Da. Znači. Da vam, ljudi, budem iskren, ja sam, ne znam, ja sam koklinac. Mislim da ti je malo boja ishlapila, da je malo jače stisni valjak. Možda nema. No. Uglavnom, to sam već isto ponovila, taj valjak ima kantu u sebi, kanticu od litre ugrađenu u sebi. Tako da je ovo jako dobro. Ko točan, ko nekakav stroj, ko da sa... A vidiš kaj sam ja zaboravio, jao! Nekakvom mehaničkom rukom radiš. Da. Ljudi, ispričajte me. Ipak sam ja bauštela. Priznajem. Ja sam bauštela. I to je jako velika. Nisu da baš dava ovo poslali. E sad će moja draga Goga. Kako se ja krećem. Dobro se više neću tako ubrzano. Ali će Goga dobit zadatak. Evo ga, ja krećem malo prema. Lijepo izgleda to boje. Ovo nezgodno malo. Dobro, makni se. Maknut malo. Onda odi u rikavac. Evo ga. Jeli koristi minus 5. Ovo mi je jedan od povećanja jako dobro, ali... Morala sam se malo povaknuti. Dobro, imaš minus 5. Nemam, sad jedan put imam, ali ne... Ali moraš ugasit blic. Onda ćeš ga dobit. Pola metra. Nemam boje. Daj mi molim te, ja sam ja negdje vidio onu svoju repasne tebe. Ljudi, ovo mi jako dobro. Što da vam kažem? Blic nije ova. Ne možeš da putebljati kad se jako široko leća koristim. Da sam stavila jako široku veću. Dobro, da. I malo sam još ispravila ovaj... Evo. Evo vidite, ljudjaki. Točno... Pa evo. Ali moram još jedan put... Manje od 20 minuta prvi nanos boje. Da. Prvi nanos boje, ja sam... Skoro manje od 20 minuta jer još malo zide ostalo. Evo sad ću vam pokazati. Ovog zida koji radi, evo ga. Tako. E, sad ćete lijeti lijevanje boje u valjak. Kako mi se čini. Nema kapanja, nema prljanja. Možete imati i nedovršeni ručak. Mislim. Dobro, ne bar doslovce, ali ono... Normalno da je lakše kad je... kad su skinuti elementi, to preko elemenata normalno... Jako je teško, ali dobro, nije... Dobro, da, ali... Pa nije teško. Ma, nije zgodno. Ma, nije, ajde, šta bi bilo nezgodno, može. Evo, upravo ide uljevanje nove doze boje. Dobro. Znači, premijte ga. Točno, uopće ništa ne smrdi. Da. I ulijte boju. Je, pazi van, da ne ide. To si to... Dobro, morat ću ovo malo
prvicu razrediti. Treba ti voda? Pa znaš šta, treba će mi, ali još šta trenutno ne. Evo ja sam ovog, još malo ti tu ostalo vode ako ti treba. Dobro. Idemo sad dalje. Jop. Ajmo, kako ćemo? Danas ga nosim. Baterija mobitela 15%. Dobro, spoji ga onda na ovo ili na prenosno. Čekaj. Gdje je baterija? Eto, ljudeki, kako ma lagano kaže, dobro, ovo ćemo još vode skinuti. Tako. Ovo je tu. Bar se ima... To traže nešto u nekim gazima. Eto, ljudeki. Malo smo počeli uređivati. Hoće li ovo ići i biti dobro? Hoće li baterija biti na punjaču na ovom. Eto, Eko Par Zidari opet u akciji. Treba mi nešto. Neću se moći ako se da se ne uzmijem prenosno. Gospod bakterijalni. Šta onda ćemo ići na pite? To je rekao sam ti na... To je da je rodno. Mora ići. Pa ovo ćemo maknuti. Da, to smo malo bolje zabrali skinuti. Što sad vidite da radi? Ja bi trebao nogom stati, ali ne mogu, nije ovo. Čak ja mislim i drugi nanos. Ne mogu da toga učine. Čekaj, ja ću ti pomoći. Ne, staj gotovo. Prvi nanos, a viš da se bijeli lagano, pa ćemo ići iz ponovo ponoviti. A kaj si ti, Nagi, kvališ? Ko? Šokolajski, sve noge, okej. Ma jesu, nego sam, kak sam prenosila, nisam pri ovaj začvrstila. Pa ja sam i ti, malo sam nekako preblizu, kaj snimaš rad. Da. Dobro. Pa da iz ovoga zid. Dobro. Ja ću morat izgleda se vratiti tamo. Pa ćemo vidjeti zapravo. Čekaj.
Dobra je stvar kod ovih, kako se to kaže, kod ovih, ako tog valjka što možete... Koji jednostavno ostaviti negdje? Da. I neće iscurit, neće ništa? Malo kapa zato što je u stand-by-u rada jer voda prodire, naravno koji u Titaniku, ali... Boja neće raditi nije. Neće po vama kapiti. Ali, šta je? Ne, ovo ne znam čim ću. Dobro to izgleda. Dobro. I toga, mi se, kako sam ja rekao, vraćamo nazad. Trebalo bi da... Trebalo bi mi sad dati one mali kist. One mali okrugli da rubove. Trebalo bi da... Okej. Ja se opet mičem. I opet krećemo ponovo u ovu fazu. Piše mali ovaj okrugli. Evo, kao što vidite, to je drugi valjak. Metni ga sad ovaj tamo ovaj. Na stolić probat ću plafon i njega povuć, možda mi neće trebati, ali da bude spremno. Okej. Da, sad je super, sad je još bolje. Jel' je? Je. Evo, onda ćemo mi ovako sve to probat. Ovako samo mi. Dobro, onda ćemo mi probat. Stavljam dršku. Da. I znači... Ako misliš da želiš kadar imat ovako, da imaš i mene i valjak, onda odjavi video ili vidimo se nakon pauze i onda okreni mobitel. Znači druga strana. Ne, sasvim je... Dobro. Evo
Evo me ljudi, vidite kako se to lijepo uredno stavlja. Ali da je valjak uredan, uredan je da ne treba biti uredniji. Mislim, ne znam kaj bi rekla. Je. Jer kažem ali ne znam šta bi rekla u pozitivnom smislu, ne u negativnom. Ne bi mislili, evo ga. Easy Paint Pro Super Stem. Samo sam... Aha, jedan nastav treba, daj mi oni završnice, mislim da je tu na stolu. Izvolim. Čekaj, čekaj. Ne mogu ja sad preći. Dobro, da. E, sad ćemo mi tu. Jel idemo na zid, na plafon, inače na... Ne, ićemo na ovaj dijel, ja sad opet ću ići. Tu, znači idemo. Zraka. Aha, znači opet je sino produži udršku. Audio Hub preview. Ja se vani to ljudi moji. Pa to nam ne vidim. Evo, točno 32 minute. Mi drugi nalaz boje radimo. I onda sami za sebe govori valjak. Kakav je. Da. Ja vam više ništa ne moram pričati. Kaj? Ajma ovog starog vraga. Još je ostalo. Ja vam ništa ne moram valjati govoriti. Čak možemo i sami se opaljati. Iskreno rečeno dobro, ali... Evo ovim putem se zahvaljujem moj menadžerici koja nam se ponudila da će nam daš pomoć za dva tjedna. Ne, sad ćemo vidjeti možda. Ali ako se kuhnja pokaže da se u brzom roku i ofarba i osuši, ha, možda bi čak mogli i mi sami to napraviti. Jer kažem, ovo je kao produžena mehanička robotska ruka. Jel valjan tako precizno radi ovoga nanos? Znači se, ja mislim, mora malo više puta da se zatvori ovaj... To je nekakav nešto bilo. Provođeno cijevi valjde, za plinu, za nešto. A ne znam, mi gledamo i kof. Da, ali preko toga ćeš morat malo više prelaziti puta. A čak! A dalje onda dvije kile dovoljno samo, mi moramo nekako izmjeriti kuhnju. Koliko si ti puta do sad sve ukupno stavljao valjak boju, dodavao boju? Dva puta. Da. Onda možda i dosta i 3 kile boje, ne 4 kile, koliko, kak idu, ne znam kak idu pakiranja. Kila je najmanja, pa je ovo 2 kile. Ali stvarno što je, ne možeš reći. Da, e sada, trebalo bi,
Nemoj, tako ćeš oštetit, valjda kaj imaš. Znam, moram ići ko, ne više voda, valjda kojiš. Znam. Tako da... Nešto vidim. To ću se obratiti za to. Da, eto vidite ljudi dragi naši. Moćemo da vidite vodicu. Evo ga, kao što je Gordana spominjala, mi ćemo sad probati preći na drugi valjak. Da, a ja sam se vratila upravo iz boraka. Tu ima jedan problem, tu je trebala biti jedna matica. Je, matica je, ali ne može se staviti... Ne, ne, ide unutra. Evo, izvolim. Kaj sam htjela reći, da, ja sam htjela isprezentirati malo valjak. Ovako, znači, Easy Paint Pro valjak za bojanje dolazi u kompletu s priborom za bojanje. To je valjak ugrađenim spremnikom za boju do 1 litre, koji ne kaplje, ne šprica i zahvaljujući patentiranom distribucijskom sustavu za ravnomjerno i ujednačeno ispuštanje boje koji sve vrste podloga u samo jednom sloju. Lako se čisti i pedantan je, omogućuje brzo i uredno bojanje svih vrsta površina. Valjak od mikrofibre, patentirani sistem bojanja, ne kaplje i ne šprica, to je istina. Ne šprica, ali ako ste vidjeli da kapa nešto, ja sam ko budala. To da malo više vodim. Sve površine, vanjski i unutarnji zidovi, ograde, stolarija, drvo, metal, tapete i guma. Eto, to je nešto što ide s njim. A ovako. Bojanje postaje lako i zabavno uz najnoviji Easy Paint Pro. Jer je to brzo i jednostavan, brzi i jednostavno profesionalni valjak za bojanje koji može promijeniti izgled cijelog zida, stropa ili ograde u samo nekoliko minuta, što je istina. Bez jedne prolivene kapi i konstantnog umakanja valjka u posljedu s bojom. Da. I to znatno umanjuje, skraćuje rad, mislim kako bi rekla. Spremnik za boju u valjku, Easy Paint Pro valjci, mali i veliki, imaju ugrađen spremnik za boju, koji u ravnomjerno nanose čak i na neravnim površinama. Vi kontrolirate gustoću boje snagom svoga pritiska, zato vam je potreban samo jedan premac. Umetnite šipku sa bilo koje metle i lako ćete obojati strop bez ijedne prolivene kape i bez špricanja. Uredno i brzo. Ako bojite s Easy Paint Pro valjkom, nećete morati gubiti vrijeme na pripremu i lijepljenje zaštitnih traka. Uštedit ćete vrijeme, a i novac. Easy Paint Pro valjak od kvalitetne mikrofibre savršeno ravnomjerno ispušta boju i pravilno
pravilno kao stroj, zato je bojanje besprekorno svaki put. Okej, Ljube, zaustavi video snimanje, ja moram doći, otići do bojanja. Evo, samo malo. Pauza. Evo nas natrag. Samo je odišao po boju, evo da vidite što radi. Malo vidite tamo nered, ali nisam stigla oprat suđe. E da. Pa da, da budem iskren, ja bi mogla drnuti jednu kasu. Evo ga, sad sam vratila na zid. Onda ovako. Čekaj malo, sad da pročitam, da izprezentiram do kraja valjak. I onda ću ovoga... sve. Dakle, dalje, nastavljam sa prezentacijom. Sisi Paint Pro Wipe-om bojanje je jako lako i ide vrlo brzo. Iznenadit ćete se kad vidite da ćete dobiti volju sami bojati zidovi u svojem domu. To je zato jer nećete morati micati namještaj, prikrivati zaštitom podove i lijepiti zaštitne trake oko stolarije. U jedinstvenom Easy Paint Pro setu za bojanje dobivate sav potreban pribor za bojanje. Važno je napomenuti da oba valjka, glavni i uski, imaju ugrađene spremnike u koje direktno ulijevate boju. Uski valjak je iznimno precizan i pedantan, pa nećete morati gubiti vrijeme na pripremu prije bojenja. Zaštita podova, zaštita stolarije, utičnica na zidu i idealan je za bojenje uskih dijelova zida kao i za prozorske okvire. Evo ga, to je to. Ja ću samo završiti kutove, tako da ja kad se vratim poslije pauze mogu... Easy Paint Pro sadrži 1 puta print Paint Pro valjak, širina valjka 16,5 cm, dimenzije 195 x 95 x 245 mm, 1 uski valjak za rubove, širina valjka je 4 cm, a dimenzije su mu 100 x 100 x 308 mm, i trokutasta četka koju ćete vidjeti za kutove. Za kutove ona je, znači, dimenzija 205 x 47 x 80 mm. Posuda za odavanje valjka i posuda za odljevanje boje. I naravno upute za upotrebu. Evo, dragi moji, to vam je ukratko to o samom ovom. Pa to ti je samo za kutove. Znam, za rubove zapravo. Boju trebaš i za... A da, znam. Pardon. Ups. Kaj to pade? Za rubove, ovo su ti uglovi, kutovi. Ovo je onaj potpuno uski. Da, ne znaš čim njega. Ćeš morat namakat boju. Pa čak ide. Evo da vam malo pojačam svjetlo. Da vidite kako idu kutovi. Da, kutovi vam idu jako dobro. Evo vidite. Znači... Samo morate i dažat boju. Da počne polako curiti. Da. Evo ga. Mogu vam reći da se za... Da je tvar jako...
profesionalna. Meni je malo teže koja, ja sam dok nizak. A dobro, ne znam. A mislim, koliko si metar sa 70 i koliko? Da, tako. Malo si više, možda si malo više nego ja, ali ovoga, tebi ta noga koja ti je kraća, pa ti to radi zapravo problem. Malo. Dok ovako, ne dok hodaš i to, da, nego dok ovako trebaš nešto raditi. Ali bez obzira na to, super ti ide. Je da ćeš možda imat malo mustu fibera danas za dva dana, ali dobro. Ha. Dobro. Evo. Dobro, pa nam je ovaj dosta široki put, pa se može s tim valjkom uskim. A dobili smo jedan skroz uski koji je baš za... Aha, možda je ovako. Da, tu će samo malo više boje trebati. Ali dobro ide. Ovo mi inače za bojanje oko utičnica. A ono je skroz uski, sad ću vam ga pokazat. Evo ga, to je taj, on je baš za uglove. Dobro, ništa, ja ću ovaj... Ja ću šta, ništa. Ništa, onda će on to ovako. Dragi naši, mi se vidimo nakon pauze. Tako je. Pozdrav. Pozdrav. Ništa. Dobro došli u nastavak. Tako je. Iza pauze. Iza pauze. Dragi naši, eto kako vidite stvari. Odlično izgledaju. Zice super prisušio. Nema ćemo. Nema sad nikakvog da ono da se poboji, da se... Možda i upol, sama boja je kvalitetna i dobra, pa nema nikakvih... Sad ćemo probati. Evo, nastavljamo dalje. Sad malo probavamo i čak i ovaj... Ovo će biti malo zeznuto. Ajde ti stavi produžetak. Ne, ne, bit će... Ha, mogu, da. Stavit ću ja. Mogu ja staviti produžetak, ali... Dobro. Eto ljudi, ako... Joj, zaboravio sam za to vladar. Ljudi moji dragi, nisam mislio da će po stare dane morati krećiti. Sad ispadaš ko stari delik. Da. Evo kako... Eto, nadam se da sam u kadru.
I evo ga, pomalo, ono, dobivamo što mi trebamo. Dobivamo prvi dio. Evo ga. Samo izgleda da nemamo boje. Ali to ćemo riješiti. A kako ćemo riješiti, to je pitanje. Moram ići ljudak i po boju. Daj mi, molim te, dodaj kanticu, tamo ti je pored vrata, ulazak u sobu. Sad možeš malo da štopat, dok sam dole, da ne moraš. Šta ovo je da štopano? Nije da štopano, video. Pauza. Dobro. Eto nas. Jeste. Kao što je moja Dragana rekla, evo nas natrag. I mene skupa s Valjkom. I sad nastavljamo sa... Sa bojanjem. Sa bojanjem, tako je. Evo ga. Kao što vidite, boja... Boja je uplavno. Da. Oprosti, ti je ovdje. Pa dobro, ti se tako... Tak, ne vidiš? Da, se čuje. A, čuje se, aha. Bože moj. Aha, dobro. Ovo ću malo produžiti. Ne znam da li su ovi razmišljali. To ti ne bi baš preporučao. Ok. Moraš zaustaviti video za mene. Jer to je jako teško zmontirati. Zaustavi i ponovno. Evo. Dobro. Sad kako bi... Hajde, probat ću. Nešto idem ja to s ove strane. Jel ovo će se nekako drugačije morati. Ajde, ti se vidiš malo do svjetlozač? Ne, nego morat ću. Do svjetla moram nekako drugačije. Znam, ali ja ću ugasiti svjetlo. Dobro, da. Čekaj. Ovo je ovako, samo. Ovo je počela zezati? Pa si jedni. Stvarno. Jabuka radi. Kaj sad... I tako, eto, ljudeki, došlo je vrijeme da se kreći. Inače se kreći u proljeće, koji ne znaju. Čekaj, možda je krivo.
Nema ga. Jedino što nisu, ja ne znam kako su oni to osmislili, jer ovo kad se napuni preko litre, to nema snage. To je jedina stvar. Pa nije, ide ti samo do litre unutra. Pa, dobro, pola litre, to sam htio reći, malo im je to zeznuto, to je fakat teško. Znaš. To je fakat teško. A trebaš stisnuti. Da. To je fakat treba. To fakat trebaš stisnuti, probat ću ga ja ovako. Kaj, ljube? Ništa. Ne ide, ne ide ti taj dio. Stvarno, ja sam probavao, mora biti uzak. To ću probat ovo složiti. Moj kamerman šeće. Kamerman. Utar ti je jako malen. I zato ne ide. Ne ide, ne ide. Mišljala na ovu tršku. Šta smo kupili. Ne, ne ide. Pa nisi ni čuo što sam htjela reći, a već kažeš ne ide. Kad bi se na ovu tu rupu, vidiš, dolje, je rupa jedna, kad bi se na nju moglo još nešto na... Ne možeš, zato sam ti odmah rekao. Dobro. Dobro. Istrgao sam baljak do boga. Mislim da je treba prepuno puno. Ne ide, to na litru ne ide. Jebemo mater, da ima nebema. Gdje sam mogao? Ne misli da ti samo ispođao. No, dobro. Ne ide, to na litru. Ne, pa piše do litre. Ne ide. Ali ne ide, da. Malo ispod litre treba biti. Da, malo. Neću ga, neću ga metrat na ovo njihovo. Ja moram to počistit poslije. Ja to sad... To sad fiksno. Znaš kaj, daj mi onaj njihov pokupac. Onaj drugi dio. Nije tu je. Koji pokopac? Onaj, onaj, druge strane, ljubavi. Aha. Dobro, nije puno boja otišla, ali... Na to si mislio? Da. Izvoli. Hvala.
Ne idem to do litre. Da, dobro je. Ajde. Ma dobro je, sve je okej, ajde. Aha, ovo, ovak treba ići. Ajmo. Ovdje ljubit će snimat, molim te. Kao što ste imali prilike. Da. Uvijek. Imali smo nezgodnu svajku. Nikak, ha. Ali valjak i dalje je dobro. Da. Valjak i dalje dobro i dalje ne curi. Tako da, gledajte, nama je to prvi put sa njim da radimo, pa onda. Mislim da je... Drugim rečima, valjak je isto iz ruke, jer je valjda bio prepunjen, je, ipak treba ići ispod litre, a ne do litre kako piše. Bar dok se ovaj ponovio... Možda se i meni malo okliznuo. A dobro, da, vidit ćemo šta je bilo u pitanju. Ali uglavnom sad je okej valjak još uvijek, nije ništa ovaj... Uglavnom valjak nije pukao, samo je pao iz svog ležišta. Da. Da, nije pukao, nije ništa. Znači i ovo farbamo isto dva puta. Dajmo ovim te da ustavi video snimanje. Evo dragi, naši nas natrag. Da. A, nezgode se uvijek dešavaju daleko tu. Nezgode se dogodila, ja moram ići opet. Nešto ispod. Nezgode se uvijek dešavaju, ne mre biti sve 100%, hvala Bože. A ja ću sad nastaviti dalje. Sa bojanjem napunit ćemo opet kao što smo rekli već par puta, napunit ćemo, znači tako je kako je.
nećemo ići na onoliko koliko oni pišu, nego ćemo ići na manje. Tako, sad ćemo malo jače stisnuti, pričekat ćemo par minuta i nastavljamo dalje sa našim uređivanjem. Kako je Gogica, moja sutavica, rekla. Znači, to je to. Ovo ćemo dalje popravljati i malo se voziš. I to je to. Za današnji dan ćemo jedan dio prostora probati ofarbati. I to je to. A je da je naporno, naporno, Bože moj. Dobro. Eto ga. Znate kaj, nemojte koristiti ove nastavke, ovi nastavci su komu. Tako da, to odmah zaboravite. A sad ćemo vidjeti što nam boje ostalo. Dobro. Vrati se i ja. Na mjesto. Kamermana, on. Da. Dobro. Evo, ovo su, kako sami čujete, zvukovi miješanja boje. Da. Dobro, mislim da mi neće trebati, jer ga moram imati pod ovim dijelom. Dobro, trebat će ona veća boja. Sve
sve je dobro kad se dobro svrši, ajde. Onda jesi se, no okej, okay, sad. Eto, ako niš drugo, dobili smo kantu. I ostati ti ovaj dio unutra. Ma dobro. Bitno da mi valjak nije pukao sad. Ručka sin. I tu ti je ostalo unutra. Ma dobro, šta? Bolje nego da mi ovo puklo. Oni su tu sam malo zeznuli. Ne funkcionira to njima. A što su se oni malo previše zaigrali. Ako znam, možda se to da i ne baviti. Znači, i sada je, ako bi ja ovo povukao... Ako ovo dvoje povučem, i tu, a gle, Bože moj, riješili smo polovinu. I onda su, danas ili sutra bi trebali otići ponovno 15 litara. Dobro. I rubove ćemo popraviti. Eto, ljudi moji, što da vam drugo velim? Aha. Sad ćemo mi to povući sve. Tu je malo sad zeznuto. Jesu radijatori. Ali dobro. Dobro. A čuj, gle. Tak je kak je. Čekaj samo da vidim nešto. Da vidim s ove strane. Malo sam te zoomirala jače da se vidi. Dobro, ok. Zapravo plafon sam zoomirala da se vidi kak izgleda. Dobro. Ti se sad momentalno ne više se ispod stiša slovojta. Evo sad ti se malo glava, vidim vrh glave. Vrh, vrh. Vrh glave mi se vidi dobro. Evo sad se glava pocijeniš.
Dobro. Mogu se još udaljiti. Ali da će mi trebati još jedna boja, trebat će. Da. Da minus 5 stavim, da malo i to dalim. Čekaj, sam malo smal. Ja bi mogao napraviti sljedeće. Daj mi... Kaj? Napravo ne, sad ti... No, da ne bi. Ma ne, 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 sve okej, nećemo ovo, znači, ostale su mi. Ja ću malo stopirati. Evo nas natrag, kratku sam pauzu napravila zato što sam morala obrisati leću. Dobro. Od kamere da je malo mi. Pa nisam malo ja cijeli virin. A dobro, da, mutno je li svijetno vjeroj. Evo, ako mi će uvijek. Ovako ću ja sad probat nešto drugo. Ću se malo pomaknut. Ajde, ovo teško. Imam se vicak. A da je teško ovo prekid, ali dobro. Ovdje bi mogo je. Treba kupiti boju i sutra stisnuti, jel mi idemo sutra kam? Sutra bi trebali, čekaj. Dobro.
da ipak čekam, aha. Šta? Sljedeći utorak da čekamo, pa utorak da odemo. Na ovo ponedjeljak što moramo obaviti u... Jel, sada sad ti moram napraviti da oču u petru. Za ovog je... A hoćeš izdržati? Ne, pa najprije mora i za izvađenje krvi treba na tašte ići. Zato ti kažem, ovo ne može, ovo je razdvojeno jedno od drugoga. A moram tri puta za redom piti šećernu vodu. Svaki sat vremena me. To ti je ono što sam ti čitala na... Test glukoze u krvi radim. Dobro. Dobro. Onda bi na rebru samo krv izvadili, ovo što moram za valporatijski test napraviti, a ovo bi onda, šta, kak sam ti rekla, ono kad sam ti rekla, da bi i mokraću i sve predali odmah u Petrovo, jer sam dobila internu uputnicu, ja moram upala se ravno za doktoricu, da sam dobila od doktora internu uputnicu za Petrovo, da moram ovoga. Da je rekao da napravim to kod njih. Hajde, da je. Hajde, da je mnogo. Ja te smio. Ja mogu ne bi se rastvoriti. Rastvorili mi. Da si lijepi komad napravio. Jesam. No, još boje imaš samo u kartici, u onoj kartici maloj. Mislim da nemam, da mogu opet. Ne mislim dozerici, nego baš kanti ove od boje. Šta je bila. Ne. A, taman za pola... Ajmo reći za jednu polovicu kuhnje ti je dosta bila 2 kile boje. S tim da nije puna 2 kile, jer bi se bila samo onih. No. Dogodila nezgoda i dobro. A sad ovo... Dobro. Ja mislim da bi to za danas bilo to. Jer nemam više ništa. Čekaj, sad ću vidjeti, je li ima možda, znači, gledaj, malo je ljepše, sad nek se to suši sve. Evo, kao što vidite, mi smo danas završili. Eto, ljudek, i još, da, možemo zatvoriti ovaj video, s nama je bio Eko Par Ljubav, i mi se vidimo u idućem videu, pozdrav. Vidimo se u idućem videu, sutra nastavak. Da. Pozdrav. Pozdrav.